Petar Dražin iz Vojke je pre 2 godine odlučio da kupi 2 jareta kako bi u porodici sa malim detetom imali kozije mleko. Pošto smatra da ima mogućnosti zarade i u slučaju kada kupuješ hranu, vremenom je odlučio da se oproba u kozarstvu. Posle sam krenuo nešto, ajde, kupio još nekih 10, pa sam video neku zaradu i sad sam u posljednje neke 3-4 mjeseca kupio još nekih 30 komada. Prodaje mleko u mlekari koja plaća 60 dinara po litru, kod kuće je prodavao po 100 dinara, ali trenutno ga nema mnogo. Sad su sjare na sve, tako da slabo muzim, imam neki možda 5-6 komada koje muzem i to je nekih, pa je da kažemo nekih 15 litara mleka sad, trenutno. Ja sad očekujemo negde za nekih mjeseci po 2 da će biti nekih 50 litara. 60. Iako kozarstvo nije rašireno u Staropazovačkoj opštini, ima nekoliko domaćinstava koje drže po 2 koze uglavnom za sopstvene potrebe. Ovakav primjer nalazimo i u porodici Žiga u Staroj Pazovi. Nas je 5 članova porodice, znači pravimo sir, znači sve što od mlijeka može da se napravi, znači deca pojedu i mi čisto za nas držimo. Da ne bi kupovali. Mleko je jako zdravo, dnevno dobiju oko 4 litre, za prodaju trenutno nemaju, ako nešto ostane poklone prijateljima, a često se kažu ljudi interesuju za surutku. Koza nije zahtevna za održavanje, malo joj treba, a mnogo daje. Kukuruz i seno i nema puno posla, jutarnja i večernja muža i nije zahtevna životinja. U martu očekuju da im se koza ojari, a ako bude ženska, ostavit će je za sebe. Možda u dogledno vreme i prošire proizvodnju. Ima, kažu, zarade i od prodaje jarića, koje uglavnom traže privatne pečenjare. Živa vaga jarića se kreće oko 250 do 300 dinara.